Danas moram da napravim jedan lek, narodni stari lek za prehladu, za bolesti grla i za kašelj. U ovom prelaznom periodu, kad su dani topli, a večeri hladne, začas dobijemo nekakvu bolest, nekakvu navučemo infekciju ili prehladu i tako. Ovo je jedan lek koji stvarno pomaže i ovaj sirup možete da napravite sami vrlo lako, a posebno kad je grlo u pitanju teško ćete proći bez antibiotika ako je već počelo da vas boli. Ovo je jedan od lekova koji to sprečava. Evo, znači 200 grama šećera mora da se dobro karamelizuje. Ako ovo niste nikad radili, nemojte nikako uzimati emajliranu neku šerpicu ili džezvu, jer može da se desi da potpuno izgubite emajl, da spadne zajedno sa ovom masom šećera. Znači neku metalnu koju ne može ništa da učini toplota ovog šećera koji će biti jako vreo u nekoj fazi. Znači to kad se potpuno otopi, doda se 200 ml vode. Bilo bi dobro da se to tačno izmeri jer ipak je lek u pitanju. A takav recept se prenosi sa kolena na koleno. Evo sad kad provri ovo lepo i kad se sav šećer u ovoj džezvi istopi, onda idemo dalje. Uklonimo ovo sa vatre. Evo vidite kakav je, dole ipak ima na dnu malo šećera, mada će to da odstoji u toj vrelo vodi, će se istopiti do ujutro ako baš ostane neki komadić. Jer ovaj sirup će morati da odstoji preko noći, a sad ćete vidjeti i zašto. Tu ćemo dodavati malo biljaka, lekovitih biljaka, koje morate nabaviti prije nego što počne priprema ovoga sirupa. U pitanju je žalfija koja je čudotvorni lek za grlo, to se zna. Znači 2 velike kašike, kad uklonimo s vatre, 2 velike kašike žalfije i 7 komada lista lovora ili lorbera, kako se to u narodu još zove. To ćemo vratiti malo još da proključa i ostaviti da stoji do ujutru, promešati i ostaviti da stoji do ujutru. Ujutru se procedi, nabavimo zgodne posudice, neku teglicu ili flašicu od sirupa ako imamo i znači postavimo posude i procedimo. Evo vidite kako je boja, mnogo je lep ukus i možete da pijete slobodno 2 do 3 kašičice u jednom mahu i 3 puta dnevno, bit će vam dovoljno da suzbijete tu svoju bolest grla i prehladu na vreme. Želim brzo ozdravljenje svima koji ovo probaju.